Lepo. Najpoznatija srpska starleta Stanija Dobrojević već 2,5 meseca boravi u Americi, a za to vreme sa dečkom Marko Markovićem održava emotivnu vezu na daljinu. Šuškalo se na društvenim mrežama da njihova veza više ne funkcioniše kako treba, pa čak i da su raskinuli, a istina je da je sve u najboljem redu. Stani i Marko su i dalje u vezi koju održavaju na daljinu. Čuju se stalno putem Skype-a, Marko čeka Stani da se vrati iz Amerike i to se ništa nije promenilo. Mnogi bi sigurno želeli da njihova veza ne uspe, ali oni se mnogo vole, zato i uspevaju da održavaju vezu na daljinu, priča izvor blizak paru i dodaje. Stanija će se verovatno vratiti u Srbiju u martu za svoj rođendan, a onda i Marko se mnogo raduje što će taj dan proslaviti zajedno. Marko će se sigurno potruditi da ju taj dan učini nezaboravnim.